Shopvilla? Da li se nekada zapitate gde shopi idu kada završe sa kupovinom u Shopvillu? Idemo u Happyville, naravno. Mnogo toga ima da se vidi u Happyvillu. To je super strava prostor gde možemo da ukrašavamo sopstveno srećno mesto. U mom srećnom mestu svako veče je filmsko veče u prostoriji za druženje. Mnogo smo dekorisali i dobili smo neke neverovatne rezultate. Ha? U redu. To ja zovem brza dostava. Super slatka Petkins biljka će biti odličan dodatak mojoj prostoriji za druženje. Dođite da pogledate. U redu, ovo je ta prostorija. Upoznajte sve moje Petkins prijatelje. Kauč, jastuk, stočić, kutija za časopise, TV, zvučnik, dnevnik i lampa. Obožavam lampu. I sada to je to. Ovaj kaktus stvarno povezuje cijelu sobu. Čujem da Petkins može da bude bodljikav. Teška publika. Uglavnom, mnogo je načina da se dekoriše. Ovo mesto je savršeno za kokice i veče filmova. Jedva čekam da vidim kako su moje cimerke dekorisale njihova srećna mesta. Izvini, lampa ne voli da pričam tokom filma. I dalje te volim, lampo. Do sledećeg viđenja, prijatelji. Ostanite u trendu. Happy places, happy places.